Bip, bip. Kad da plavu zastavu pustiš da te pređu, eto ništa. Je li to koristio boost? Ja sam ja. Nisam ja koristio. Nisam ni ja. Na osigurač, klikni. Kakva su vremena? Und? Wow. Povratit ću. Plavu zastavicu i ja sam ulazio u unutrašnje, zato sam te malo zakačio, mislio sam da ćeš me pustiti, ali nisam puno, jel da udara, samo je bitno. Mirza, ima li menedže? 0-0-2, nisam boost koristio. Šta 0-0-2, idi bježi. 0-0-0-2, ti ja. Pa ko je sad prvi, drugi, treći, ne zna se još. Jo? Ja sam četiri, peti. Wow. Ovo nam ide sve od vremena, da znaš. Evo te Red Bull. Ja nisam ni znao kada su kvalifikacije. Znači, on drži sad onaj crvenu i kad pusti crvenu, bavi se zeleno, krećemo, jel? Ja.
Pa nećeš moći proći od nas. Od koji si ti? Možeš ti samo naprijed malo pa da... Evo ja ću, evo. Evo. Kann nicht doch sein. Okay, 3, 5, 8. 13. 1, jawohl. Du musst einfach noch ein bisschen. Ja, ja. Wir drucken. Hey. Ja. Busi.